Dobro vam večer, dobrodošli u treću slagalicu u 89. ciklusu. Nadamo se da ćete se sa nama večeras lepo zabaviti, a možda i saznati nešto novo. Naši večerašnji takmičari su na poziciji plavog takmičara Branko Vujić. Dobro večer. Dobro večer. Sa nama ste od početka ciklusa, ovo je treća slagalica, do sada dve pobede. Jeste zadovoljni do sada? Zadovoljni sam. Šta mislite, u kojoj igri dobijete, odnosno koja igra vam najbolje ide, bar u prethodne dve slagalice? Mislim da su to prve dve ili tri igre, brojevi slova. A mogle bi i sve, jel tako? Ja vam želim mnogo sreće večeras. Hvala. Da bude još jedna pobjeda. Njegov protivnik u ovoj emisiji se zove Ivan Marjanović. Dobro večer, Ivane. Dobro večer. Kako ste vi? Dobro. Recite nam nešto o sebi, odakle ste, čime se bavite? Iz Bajine Bašte, u Beogradu sam od 97. imam 36 godina, završio ekonomiju. Imate li neki hobi? Sport, putovanja, čitanje knjiga. Standardno, da. Da. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Vi ste naš crveni takmičar, izvolite. Eto, upoznali ste naše takmičare, krećemo sa prvom igrom, a to je slagalica. Sada da vidimo koja slova u slagalici bira Branko. Izvolite. Stop, stop. Slova su PR. Stop, stop. O, I. Stop, stop. T, U. Stop, stop. L, E. Stop, stop. N, V. Stop, stop. I, B. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko ima dužu reč. Branko, kaže? Šest slova. Ivane? Sve. Da vas čujemo. Protuve. Protuve. Sedam slova. Vaša? Protiv. A naša ima 11. Upotrebljivi. Ivan je osvojio poen u prvoj slagalici. Da vidimo šta će sada biti. Ivan bira. Izvolite. Stop. Hvala. Stop. Slova su P, O. Stop. V, S. Stop. N, T. Stop. Stop. H, A. Stop. L, I. Stop. L, A. Vreme. Nemamo više vremena. Ivane, šta sada kažete? Opet sedam. Opet sedam. A Branko? Osam. Osam. Da čujemo onda Branka. Povaljati. Povaljati. Vaša? Svitanje. A naša ima opet 11. Halapljivost. Vreme je za igru Moj broj. Počinjete vi, Branko. Stop, stop, stop. 254 tražimo. Stop, stop. A možete da koristite brojeve 7, 4, stop, stop. 1, 6, stop. 10, stop. 50, vreme. Stop.
Možemo da prekinemo? Odlično. Ili ste veoma brzi? A na potezu je Branko. 50 puta, otvorena zagrada, 6 manje 1, zatvorena zagrada, plus 4. Da vidimo. To je to, vama 10 poena, a mi smo računali ovako, u zagradi 50 minus 7, puta 6 i minus 4. I sada naravno idemo na drugi deo igre, ovoga puta Ivan bira brojeve. Izvolite. Stop, stop. 244 tražimo, možete koristiti brojeve. 4, 7, 5, 1, 15 i 75. Vreme. Može. Ivan, izvolite. Otvorena zagrada. 75 podeljeno sa 5, plus 1, zatvorena zagrada, puta 15, plus 4. To je to, vama 10 poena, a mi smo računali ovako. Zagradi 75 plus 1 minus 15, sve to puta 4. Naši takmičari su bili i brzi i uspešni u prethodnoj igri. Sada je 2 poena razlike i da vidimo kako će se snaći u igri korak po korak. Prvi je vaš, Branko. Može biti probna. Utakmica. Kako? Utakmica. Ne? Šta vi kažete, Ivane? Dalje. Idemo dalje. Može biti radna. Akcija. Ne, već? Nedelja. Ne. Evo treći korak. Može biti konačna. Izvolite. Dalje. Šta je odluka? Nije odluka, evo četvrtog koraka. To je reč latinskog porekla. Branko? Dalje. Probajte vi. Možda dijagnoza? Ne, evo sledećeg koraka. Računarski programi stalno razvijaju nove. Branko? Probajte vi. Evo, pretposlednji korak. Prilikom svedočenja o nekom događaju mogu se čuti različite. Šta kaže Branko? Dalje. Teorija. Nije? Da vam olakšamo skroz. U slobodnom prevodu to je različito viđenje ili oblik jedne iste stvari. Mišljenje. Ne? Da. Verzija. Pojam koji smo tražili je verzija. Ali eto, naši takmičari igraju još jedan put ovu igru, odnosno idemo na drugi deo igre. Vaš je prvi korak, Ivane. Može da se odnosi na deonicu puta. Izvolite. Ruta. Ne? Dalje. Branko odmah kaže dalje. Često se odnosi i na obradivu zemlju. Površina možda. Ne, Branko. Parcela. Ne, evo trećeg. A još češće je na nameštaj. Ivan. Dalje. Branko, vi? Dalje. Evo četvrtog. Može biti lak. Dalje. Šta kažete vi? Dalje. Idemo dalje. Može se odnositi na hleb. Ivane? Dalje. Branko? Dalje, da. Da vam olakšamo malo. Gledamo ga u pozorištu. Ivane? Dalje. Branko? Dalje. Evo poslednje koraka. Sinonim su mu deo, parče. Koma. Javite se.
Komad, tako je. Komad je pojam koji smo tražili. Našim takmičarima je bila malo teža prethodna igra. Da vidimo kako će se znaći u igri skočko. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa? Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik, herc, karo, karo. Dva pogođena. Pik, herc, zveza, zveza. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik, zvezda, pik, karo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Herc, karo, herc, zvezda. Svi su tu, ali ne, nažalost, na pravim mestima. Ivane, šta vi kažete? Zvezda, herc, karo, herc. Da vidimo da li je ovo... Ne, za malo. Zvezda, dva herca i karo. Sada ste vi na potezu, idemo od vaše prve kombinacije, Ivane. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko, tri pik. Ništa. Tri herca, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Zvezda, zvezda, tref, zvezda. Tref, zvezde. Da. Dva pogođena. Karo, karo, tref, zvezda. To je to. Vama poeni, Ivane, u drugoj igri skočka. Na redu je peta igra, naravno ko zna zna, a ovo je prvo pitanje. Iz kog jezika smo preuzeli reč kanđa? Iz turskog. Idemo dalje. Koji sarajevski pop pevač peva pesmu Čaša otrova? Tačan odgovor je Željko Bebek. Okamenotina u obliku zvezde naziva se... Naziva se astrolit. Idemo na sledeće pitanje. Čija mitološka boginja je bila Cerera? Ivane? Rimac. Tačno. Peto pitanje glasi. Kako se naziva mužjak Divokose? Naziva se Divojarac. Evo sledećeg. Tradicionalno britanski premijer stanuje na adresi... Izvolite. Buckingham Palace. Downing Street 10. Evo sedmi. Čija spisateljica je Cecilia Ahern? Irska, belgijska ili francuska? Tačan odgovor je Irska. Idemo na pitanje broj 8. Dovršite naslov filma Johna Hustona Noć. Noć iguane. Evo deveto. Najviši vrh tih šumadijskih planina je Samar. O kojim planinama je reč? O Gledičkim planinama. Evo poslednje pitanje u ovoj igri za danas. U kom sportu se proslavila Amerikanka Evelyn Ashford? Izvolite. Možda tenis. U atletici je tačan odgovor. Vreme je za poslednju igru, a to su naravno asocijacije. Počinjemo poljem, Branko. A1. Restlovi. Dalje. Ivane. A2. Ostaci. Šta kažete? To nije drvo. Ne. Branko bira. A3. Smeće. Kolona A, otpad. Otpaci, da. A konačno? Dalje. Idemo dalje. B1. Beli. Da nije konačno depon. Nije. Branko? B2. Obojeni. Beli obojeni.
kolona ne. B. Ne. B3. Ivan bira B3. Donji. Beli obojeni donji. Da. Izvolite. B4. Sušenje. Kolona B veš. Veš. Otpaci veš konačno. Konačno rešenje prljav. Nije. Ivane. V1. Klip. Kolona V vide. Ne. V2. Svila. Klip. Svila. Dalje. Idemo dalje, Ivane. Kolona G1. G1 štapovi. Kolona V kukuruz. Tako je. Kukuruz, otpaci veš. Kolona G konačno ili dalje. Skijanje pod G. Nije. Vaše polje? G2. Šiblje. Štapovi šiblje. Dalje. Ivane? G3. Svežanj. Šta kažete? Dalje. G4. Ostalo nam još jedno polje. Vrbovo. A prut. Kolona G. Pruće. Pruće, kukuruz, veš, otpaci. Šta bi bilo konačno, Branko? Dalje. Ivane? Dalje. Branko, odmah dalje. Ivane? Otpaci, veš, kukuruz, pruće. Dalje. Ivane, još jedno. Oprostite, Branko. Dalje. A sada Ivane. Vreme nam je isteklo. Korpa. To je naše konačno rešenje. Korpa za otpatke, korpa za veš, korpa za kukuruz i korpa se pravi od vrbovog pruća. Vidimo šta će biti u poslednjoj asocijaciji. Birate polje, Ivane? A2. A2. Spartak. Kolona Subotić. Ne. A3. Branko bira. Rob. Spartak, Rob. Grčka kolona. Ne. A1. Vaše polje je A1, Russell Crowe. Gladiator. Gladiator, tako je, Ivane. A konačno? Koloseum. Nije. Branko. B4. B4. Borik. Konačno rešenje Arena. Nije. Ivane. B2. Vrbas. Banja Luka. Banja Luka. Gladiator, Banja Luka. Uskok. Ne. Vaše polje? G1. Prsten. Kolona dalje. Birate polje, Ivane? G2. Konopci. Ring pod G. Ring. Ring, Banja Luka, gladiator. Konačno. Ili dalje? Dalje. Vaše polje? V1. Zakletva. Konačno rešenje borac. Jeste. Rešenje kolone V vojnik, konačno rešenje borac. Gladijatori su bili robovi borci u arenama, sportski klub borac iz Banja Luke, vojnici se obučavaju da budu borci i borac u ringu. Na kraju rezultat je 44 poena danas za Branka, a 62 poena za Ivana. Ivane, čestita. Hvala. Kako ste zadovoljni? Odnosno, čime ste bili danas zadovoljni, a čime ne? Zadovoljan sam samo pobjedom. A mislim da je bila sve u svemu loša. Hoće biti sutra bolje? Pa mislim da hoće. Mi se svi nadamo. I ja. Ja vam želim mnogo sreće. U svakom slučaju pobjeda je vaša i bit ćete sutra naš plavi takmičar. Hvala. Branko dobija od Vulkan izdavaštva knjigu Enciklopedija sveznanja i ovo takmičenje završava sa dve pobjede. Branko, komentar uopšte na celokupan vaš nastup može? Složio bih se sa protivnikom što se tiče ove partije da je bila loša i sa mojim njegove strane. Generalno, sve ukupno, zadovoljan sam svojim nastupom, s obzirom da mi je ovo prvi kviz na kojem učestvujem, zadovoljan sam. I opet, ne zna se, možda se vidimo u četvrtfinalu. Dve pobede, odnosno zavisi od takmičara koji dolaze posle vas. Nadam. Do tada uživajte u druženju sa nama i u ovoj lepoj knjizi. Hvala. Sve najbolje, Branko. Hvala. Eto, to je bilo sve od nas, ali samo za danas. Naravno, novi takmičari, pitanja. I naša ekipa vas očekuju već sutra. Prijatno.